sobom povela slavne likove iz bajki. Nadam se da ćete ih prepoznati i da će vam biti drago da ih još jednom sretnete. Naš prvi gost je, šta mislite? Pa naravno Crvenkapa! Bravo Crvenkapa, ti verovatno ideš kod bake? Da, baš kod bake. Mnogo se zikiram kako mi je baka. Uporno je zovem na mobilni, ali ona nije dostupna. Halo, evo, nije dostupna. Plaši se da Vuk već nije pojao moju baku. Nemoj da se sikiraš, snaći će se baka. A da, tu je i Vuk. Malo pre sam ga videla, strašno je. Kaže da ga taj Vuk mnogo nervira. Molim te, Vilo, ako vidiš Vuka, zaledi ga. I ako naiđe lovac, recimo da požuri za svaki slučaj. Hoću, ništa ne brini. Sredit ćemo mi njega. Baš me nervira, mnogo jalav. Samo bi da jede, a ne misli na masnoću i holesterol. Da Bog da se šlogirao. Hajde, čuvaj se. Hoće. Ćao, Prsiku. Vidi, ko nam to dolazi u goste? Pa to je lovac. Zdravo, lovče. Baš dobro što si došao. Baš sad dođe Crvenkapa, ide kod bake, plaši se da Vuk već nije pojao baku. Što me nervira taj Vuk, slatko ću ga upucati i napuniti kamenjem. Čekaj, evo ga ide. A tu si, Vučino, šta sad misliš? Šta si navalio pa samo jedeš bake? Uzmi, brate, jedi nešto drugo, jedi bakin kolač. Ostavi baku na miru, inače je mala penzija. Stani čovječe, polako, nisam ja Vuk iz te bajke. Ja sam Vuk iz bajke od 3 praseta. Znaš ono, kad unem i vatru sunem. Resici ja uzem, kad bre baka, ma ne pada mi na pamet. Vučino, ipak da ja tebe ubijem. Vuk je Vuk, bez obzira iz koje bajke dolazi. Prinč! Koga tražiš, lepi prinče? Tražim ono što moje srce traži. Tražim prelepu pepeljugu. Sinoć je otišla sa vala, bez pozdrava. Nije mi ostavila ni broj mobilnog. Moram da je nađem, Vilo. Ne mogu da živim bez nje. Ne mogu. Pa zar nemaš nikakav trag? Imam njenu cipelicu, Vilo. Izgubila je kada je išla prema dvorskim stepenicama. Ona koja bude taman, bit će moja draga, moja ljubav, moja sreća. Pa daj tu cipelicu, možda je tvoja draga baš u publici. Možda i jeste. Evo njene cipelice, Vilo. Cijelu noć sam je mirisao i zaspao s njom u nedrama. Nije ni čudo što si zaspao. Evo prinče tebi tvoja cipelica, idi traži ti tvoju pepeljugu. Hvala ti, Vilo, u svakom slučaju. A ja, draga moja publiko, moram da vas napuštim. Moram da se vratim u moju bajku, jer kao da mi se čini da nešto nije u redu. A vi živite srećno i zdravo.